Krenuli levom, pa onda desnom, pa onda levom, pa kao što ostraje. Da, da, bilo je, bilo je, brate. Ništa bilo dok ne lupi. E, Gordo. Ja već kažem fantastično kude s majcem i ono, ne? Ne, ne, po PS-u se bukvalo, ono. Samo zašto je te kako ja. Smo varali ti desno, više nisam? Petros. A to smo levo, desno ne znam. Ajde. Baro smo se. Pa ne boli me, ne boli me. Go! Ovo je Beno, ovo je sad je Beno, druže, ko je izbio. Ajde, to, to. A probi se desko, imaš super neku biru koji zlo prvo sam bilo. Ovo je pa da, vidim da si... A, bravo!